smo negde na početku neke naše faze. Novi saradnici početne faze, a mi ostali neke druge svoje razvojne faze, gde nam je upravo ova tema koju će reći jedan od najuspešnijih ljudi u SNS Srbiji, a možda malo i šire, obzirom da je bolji od mene, a direktno sam ga ja registrovala ovaj posao, ja sam zahvalna što sam prihvatila ono što je Nikola malo pre pričao, da se treba okružiti boljima od sebe i da je u ovom poslu to najveći uspeh. Kakav stav u SNS-u trebamo imati da bismo bili uspešni poput ovog uspešnog čoveka? Reći će nam Bogoljub Milinko, karijerna pozicija 5! Dobar dan i sa moje strane, za oni koji me ne znaju, dolazim iz Bečeja, imam 49 godina, više od 20 godina imam iskustvo u direktnoj prodaji za prošlu firmu za koju sam radio, u SNS-u sam od 5. maja 2012. znači nekih 2,5 godine. Na pauzi danas na koleginici Igor Smanić rekao da je interesantno da smo mi predlagači danas se međusobno nismo dogovarali ko će koju temu imati. I ja se sad idealno nadvezujem na kolegu Nikolu Miletića koji je pričao danas s vama o timskom igraču i rekao je da jedna bitna tačka u našem poslu je stav i naš karakter. Ja ću danas o tome pričati. Dragan Fratić je danas rekao, pitao je u stvari vas da li imate plan da imate 10.000 evra mesečne zarade. Niko nije podigao ruku, a ja ću sada pričati kako da zarađujete 20 ili 30.000 evra mesečno. Uvijek naše ciljeve treba podići još više, da oni bude nama nedostižni, možda nedostižni, ali opet ćete biti u vrhu. Tako ćete, ako stavite za cilj 20.000 evra mesečno, onda ćete zarađivati 10 sigurno. Ko je prošle subote bio na našem treningu u Novom Sadu u hotelu Aurora, neka podigne ruku. Super. Ovi koji nisu bili, neka nešto zapišu. To je za mene lično jedan od najboljih treninga na kom sam ja bio do sada. I taj trening me inspirisao da odaberem ovu temu danas o kojoj ću vam pričati. Na tom treningu nam je Robert rekao, pričao nam je o tome kako to da zarađujemo 20 ili 30.000 evra mesečno. I svi koji nisu bili, želeo bih da zapišu tih 5 rečenica koje nam je on kao pitanje postavio. A to je, prvo je, da li verujete u sebe da vi to možete zaraditi? Drugo interesantno je pitanje da li to možemo u SNS-u raditi? Treće je da li se to može u Srbiji uraditi? Znači prvo je da li verujete u sebe? Drugo je da li možemo to u SNS-u raditi? Treće je da li možemo u Srbiji? Četvrto je, koliko mi treba vremena da dođem na taj nivo? I peto je, šta će mi to? Kad sam razgovarao individualno sa Robertom, rekao je ovako, da, samo sa SNS-om možete to uraditi. I rekao mi je, nemoj jednog dana da nas ne bude na ovom svetu, da naši snovi ili neki veliki potencijali koje imaš, odu na onaj svet, a da to nisi iskoristio kod sebe. Da li se to može uraditi sa SNS-om? Da, samo sa SNS-om. Da li može u Srbiji? Može sigurno, jer naša Srbija još nije ni zagrebana, tako da kažem, nismo ni pokrenuli kako treba. Koliko treba vremena? Stavili smo 2 do 3 godine, ja sam stavio sebi za cilj manje od toga. Pođeći sebe i ljude koje vodim, možemo ranije da dođemo do Lucije da zarađujemo 20.000 evra mesečno. Zašto? Pa što smo mi ušli u ovaj posao? Da bi bili slobodni ljudi. Da li je sloboda kad imaš 20.000 evra mesečno? Verovatno jeste. Ja još nisam na taj nivo postigao, neću da vam pametujem, ali sam siguran da ću doći do njega. I onda je to peto pitanje, šta će mi to, Robert mi oduševio kad je rekao, zamisli da dođeš na taj nivo da imaš 20-30.000 evra mesečno, i da imaš toliko para da ti one više ne predstavljaju problem i da daš nekome onako od srca
kome želiš da pomogneš? Nekoj dečoj ustanovi, kojoj veri, nekoj crkvi, nekom bolesnom detetu, ne daj Bože, da i tako dalje. Koliko je to mene motivisalo, ja samo to znam. I to je nešto što me tog dana posle njega jako pokrenulo i zbog toga sam danas odabrao temu stavu srca netu iz razloga što smatram da većini ljudi ovo fali da bi došli do tog nivoa. Da vidimo šta je stav, kad uzmemo tu definiciju, to je naše unutrašnje osjećanje koje je izraženo nekom našem spoljnim ponašanjem. Tačno po ljudima vidimo kakav je njihov stav ili kako se ponašaju, koja je oborena nosa ili koja je onako raspoložena, jel da? To je taj unutrašnji stav. Dalje, stav moramo graditi kod nas jer on je začetnik pozitivnih promjena kod ljudi u našem životu. Kakvi su ljudi oko nas i među vama ima takvih ljudi? Koje su prepreke? Stalno imamo oko nas obeshrabrene ljude, ljude koji imaju neke probleme, stalno su nekim strahovima, stalno razmišljaju o nekim neuspesima. I često razmišljam kada Robert priča o Mađarskoj, koja je jedna od najuspešnijih država u SNET-u, kako tamo ljudi uspevaju da naprave, ne znam, neki veliki promet. Ja stalno se mi postavim pitanje, rekao, pa kakvi su sad ti Mađari ljudi tamo? Pa isti su kao i mi ovde. Šta oni rade? Kad su tužni, plaču, tako? Kad su sretni, oni se smeju koji mi, tako? Kad su gladni, oni idu da jedu, tako? Pa nisu ni vanzemaljci. I onda sam stalno pričali o tome šta je to što našim ljudima fali, da imaju konstantan i veliki promet. Po meni je bolje razumevanje ljudi sa kojima mi pričamo. A bolje ćemo razumeti ljude ako imamo ispravan stav. Da vidimo šta utiče na naš stav uopšte u životu. Svako od nas je jedinstvena ličnost i svako od nas ima drugačije otiske prstiju. Čak i bliznanci imaju drugačije karaktere, drugačije ličnosti. Šta još utiče na naš stav? Okruženje u kome živimo i rastemo. Jedan primer, kad imate primer oko vas da je neko dete razvedenih roditelja, kakav on ima stav možda u životu? Ima često animozitet prema suprotnom polu. Šta se dešava kada nam neko najbliži umre, ne daj Bože? Šta imamo? Imamo distanciranost od drugih ljudi. Povlačimo se sami u sebe, vrate nas neke depresije i tako dalje. Ja sam to doživio, pa znam zašto vam to govorim. Dalje, ko je rođen u nekoj siromašnoj porodici, kako on ima stav? To su ljudi koji dođu u naš posao, njima je usađeno ili uvedeno im je da je nosimati puno nešto nemoguće i oni najlakše i najbrže odustaju od našeg posla kad dođe. Mi to u razgovoru sa sagovornikom moramo saznati i o tome kako je nekada živeo, u pogledu njegovih stavova, kakav je on čovjek. Takođe, kad smo bili mali, često se desi da nam neki profesor u školi ili neki od roditelja ili neki od rodbine kaže nešto ružno ili lepo, i to predeljuje neki naš stav u životu. Ja sam imao dosta strogog oca, koji mi je umro kad sam bio veoma mlad. I u svakom čoveku koga sam upoznao, koji je bio godine od prilike moga oca, sam gledao njemu jednog drugog oca i čoveka koji sam imao poverenje. I ja sam uviđao da ti ljudi nisu sami sa sobom kako treba i bio sam razočaran. I ja sam rekao sebi, dobro, gradi sebe da ti imaš stav kao tvoj otac, ali tako, pa ćeš tim uspeti da vodiš ljude neki kao tvoj otac tebe. Šta još utiče na naš stav? Kako vidimo sebe? Ako vidimo sebe kao negativnu ličnost, kako ćemo da utičemo drugi ljude pozitivno? Kad idemo da radimo. Znači, skup svih naših misli formira uopšte naš stav. O tome razmišljajte. Razmišljajte neke navike koje imate u životu, odakle one potiču. I pokušajte da ih promenite u pozitivnom smislu. Dalje, sa Robertom sam pričao nekoliko puta, rekao kako da istiramo zeca iz šume, to se kaže, jel da? Kako to da ljudi koji su u ovom poslu budu još uspešniji? Ja sam prvi kod sebe pronašao grešku. Ja sam radio za firmu 20 i nešto godina, to je firma AMC, reći ću, i kako sam bio učen u toj firmi. Učen sam ovako, držat ćete, kaže, kućne prezentacije sa 3 do 4 bračna para i uvek ćete sutra dan obilaziti te ljude koji su bili. Nikada nemojte to večer prodavati.
Ja sam to imao iskustvo više od 20 godina i to sam počeo da primjenjujem u ovom poslu. I onda sam vidio da sam na nekim mjestima mnogo bolje mogu raditi, izvršiti razgovor, da nisam imao takvo iskustvo. Razmislite o tome, koliko vaše iskustvo u nekom vašem prethodnom poslu, koje se prenio ovaj posao, koči vas da napredujete ovom poslu. Kasnije ću pričati malo detalje koje sam kod sebe promenio da bi bio još efikasniji u ovom poslu. Još nešto kažem, doktor Nih me posjetio lepe rečenice kada je rekao, zdravlje nije sve u našem životu, ali bez njega sve je ništa. Također u našem poslu stav nije sve, ali bez njega sve je ništa u našem poslu. Neka podi ruku svako onaj koji smatra da mu nije dovoljan fond znanja da napravi ovaj posao veliki. Ko smatra da još ne zna dobro ovaj posao? Razočarat ću vas, uopšte ne treba znanje, niko vam je malo prije to objašnjavao. To je tek treći deo. Šta mi stalno učimo seminare? Da budemo istrajni, posvećeni ovom poslu, da bi ga izradili i tako dalje. Malo pre sam bio na pauzi s jednom devojkom koja je završila fakultet i radi na pijaci. Ima je jedan ispravan stav. Rekla je, super, bolje da radim i tamo, bitno mi je da se krećem, da sam među ljudima. Kad imate neku mladu osobu koja kaže, ja sam završio fakultet, ne mogu da se zaposlim u mojoj struci, dođi kod nas u SNE da radiš, dok ne nađeš taj posao iz svoje struke, a dotle će ti se ovaj posao jako svijeti, pa nećeš tetni tamo ni da ideš odavde. Također, ono što mislimo o sebi, to diktira koliko mi novca imamo u našem džepu. Što većina od nas nema još 20.000 evra? Nismo izradili sebe i taj stav prema novcu da imamo toliko. Također, zašto vam ne treba znanje? Ja sam to primetio još kad sam radio ANC, nas su stalno učili tim tehnikama prodaje, kako to radite. Niko vam je nas lepo rekao. Prvo je taj entuzijazam i ta energija sa kojom krećete u razgovor, onda je stav i karakter, na primjer. I zašto mnogi ljudi kod nas nemaju uspeha u ovom poslu? Zato što su ljudi s kojima razgovaramo, mi smo već njima predvidljivi, tako da kažem. I tada nam se dešava da nas oni lažu, obmanjuju, neće se javiti na telefon i tako dalje. Zato što mi nastupamo samo sa znanjem koje smo eventualno dobili, a naš entuzijazam je nizak, ali tako, i još nas stavi još niži. Posle većine naših sastanaka, kao što su javne prezentacije, naši seminari, pre smo imali roadshow i tako dalje, šta se dešava? Evo jedan primjer iz mog Bečeja. Sjećam se prošle godine, ne ove godine u januaru, ja sam pozvao goste predavače Nikolu Miletića, Dragana Ličinara i Roberta Paušića i seminar bio super i sad su svi ljudi komentarci, kako je Bogoljub bio fantastičan, ovo je bio najbolji seminar do sada. Nema ništa od toga da ti napišeš promet, džabe ti lepota tog seminara, ne? Ajme i da poredno ti napriješ promet da ima od čega da živiš, ne? To sam baš primetio. Kada ljudi posle ne prave promet posle naših seminara, šta rade? Kreću se izgovorima, da? A u nedostatku nekih pravih strategija kako će raditi posao, počinju se izgovorima. Još je gora stvar po nas, što ljudi koji vode firmu nikada neće prihvatiti naše izgovore. Još sam nešto primetio. Mnoge firme koje rade u okruženju oko nas, imaju lošu strategiju, to je da seku svoje troškove tako što otpuštaju svoje radnike. To je loša strategija. To je prvi korak ka propadanju te firme. Promeni strategiju, nemoj otpuštati te ljude koji si primio. Nađi način da više zarađuje ta firma, da ti ljudi ostanu sa tobom. Kao što sam rekao, to sam još primetio u prethodnom poslu kad sam radio, stalno smo išli na sastanke i na seminare gdje smo nas učili kako mi to da prodamo, to posuđe konkretno koje smo radili, a ništa nas nisu učili o ljudima. Ja sam malo čitao pa sam proučavao i došao sam do saznanja da nama kada čovjek dođe u ovaj posao, on ima 90% entuzijazma, samo 10% znanja. I ako primećujete, tada pravi veći promet nego kasnije komu znanje naraste, 90% entuzijazma padne dole. Se to dešava kod vas? Moramo više da radimo na svom stavu i da upoznamo bolje ljudi s kojima razgovaramo. Tu se krije onaj zec u šumi. Naš stav je ovo ovako ispod mora, a ono gore je naša znanje i veština. Dalje, kada razgovaramo sa ljudima,
ljudi dođu do saznanja da cenu moraju da plate. I ko sad ti ljudi imaju neke loše navike u životu, i mi njima govorimo da će oni trebati da se menjaju, oni se povlaše i neće da nam se jave na telefon. Koje cene mora da se plati? Moraš da izađeš iz te lažne zone komfora, moraš da odagnaš svoje strahove, moraš nekada kada budeš uspešan u ovom poslu da izađeš pred stotinu i stotinu ljudi da pričaš. Mi moramo to znati u početku razgovora sa našim sagovornikom i da otklonimo te njegove strahove da bi on išao sa nama napred. Dalje, kada mi pričamo sa ljudima, mi njima nudimo san da ima 20.000 evra, na primjer, mesečno, a on traži sigurnost, ali tako? Kako ja imam običaj kažem za sigurnost? U jednom šatoru gde ima jako puno ljudi, jako mnogo smrti, znate, ali je barem toplo tamo. Tako ljudi razmišljaju koji rade društvenim firmama ili za nekoga drugog, da? Kod nas čuli se danas Dragana Fratić koji me lepo objasnio kako smo mi nekada počeli ovaj posao, ja još nisam bio u ovom poslu, da su švercovali ćurke i patke tamo preko granice, a su imali viziju i znaš se kako je bio njima. U kojoj smo ljudi mi poziciji sada? Mnogo boljoj nego oni što su bili. Mi sada pričamo o tome da ćemo imati sada, ne znam, čitač za katiste, znači modernizujemo sistem. Fenomenalno, daj da to iskoristimo. Kada razgovaramo sa ljudima, koji su najčešći strahovi kod naših sagovornika? Uvijek je taj prvi strah od egzistencije, strah od toga da neće imati sutra da preživi. I po meni je u razgovoru sa čovekom, to prvo moramo da odagnamo. Ja sam imao pre neku večer prezentaciju u 9:30 i jedan momak završio je fakultet, ne radi, žena ga izdržava, ima i malo dete. I ona je meni rekla, to sam u razgovoru odmah osjetio oko nje, rekla, kažite mi samo šta mi to treba da radimo, da mi što pre zaradimo neke pare. Znači ima strah da neće imati sutra šta da jede, ako ostane bez posla. I kada to znamo, o tome treba da pričamo na prvom razgovoru. Ljudima treba pići ljudski, a ne pričati o profitnim pravima u binarnom stavu. Zato nam oni ulaze u posao, jer ne razumiju ništa i onda se neće da se jave na telefonu. Mi moramo da utišemo druge ljude tako što ćemo ih navesti da razmišljaju drugačije. Često kada radim razgovore, počinjem sa Robertom Kiyosakim, ona 4 kvadranta, ako ste čitali, da vidim na kom nivou je on razmišljanja. Da li je on zaposlen, da li je samo zaposlen, da li ima neki biznis, da li je investitor. Ako je zaposlen i samo zaposlen, dakle, što je zaposlen? Ima strah da ne ostane bez neke sigurne plate. Onda pričam sa njim na jednom određenom nivou. Ako ima biznis, njemu treba vremena, pričamo o vremenu i tako da, jel da? Dalje, evo je nešto o tehnici. Šta sam promijenio kod sebe naspram majice? Ja sam ljudi 20 nešto godina radio jednu tehniku i sad sam lepo skapirao pa radim drugačije. Evo zašto vam ovo pričam. Kakvi smo mi kao roditelji? Imate dete i sad vi dete, mi decu ponekad malo ucenjujemo, da? Kažete, tata, daj mi, kupi mi ovo, ne može dok ne uradiš domaći zadatak, ali tako? A kakvi smo u poslu kad radimo? Nema veze, vi samo malo razmislite, pa se mi čujemo za 2-3 dana, tako da. Stav kao imamo prema deci, treba imamo takav stav i u ovom poslu. Evo šta sam ja, kako konkretno radim. Često idem sad u Suboticu i kad mi dođe sagovornik na razgovor, vidite ovako, kažem. Vidite, gospodine, ja živim od ovog posla i hranim moju porodicu od ovog posla. Danas sam prešao 200 km da bi došao kod vas, da bi vas ispoštovao da vam predstavim jednu sjajnu poslovnu ideju. Na kraju našeg razgovora isto tako očekujem od vas da mi kažete vašu odluku. Da je ona da ili ne. Onda on počne da razmišlja i kad završi razgovor, obično mi kažu, dobro, mi bi još malo da razmislimo, tako da je sjajno. Idem 2 sata u firmu Ravel ovde kod vas i za 2 sata se vraćam kod vas. Hajde da shvatimo vreme vaše i moje. Da ne gubimo vreme. Zašto? Prethodni način rada mog je bio sledeći. Znači, ja sada dođem u Subotu i kažem, znate, ja sam tu svakog četvrtka i petka, na primjer. Dobro, onda dođite za 2 nedelje. Znate, imao sam loš stav. Ili održim prezentaciju u petak, kaže, dobro, dođite u četvrtak, mi ćemo da razmislimo o tome i na kraju ne uđe u posao. I kad sam ovo počeo da primenjujem ljudi, imam mnogo bolje rezultate. Ovi ostali, na primjer, ljudi s kojima sam tako pričao, vidit ćemo se sledeće nedelje, na primjer, uplatili su 1, 2, 3 PPA ili ništa ne mogu da dobijem na telefon.
Ovo je promjena stava. Tražite odluku čovjekovu na prvom razgovoru. To sam rekao, sebi Bogibe, pa daj menjaj se. Firma za koju se radio nije, ne zove se SNT, nešto drugo. Ako imaš stav prema tvom detetu, primjeni stav sa onim ko te hrani hlebom, to je tvoj sagovornik, ne? I njemu hoćeš da pomogneš istom, znaš da je to tako. To sam baš rekao ženi, ništa, koliko vam treba vremena da razmislite, kaže treba 2 sata. Super, za 2 sata se vraćam kod vas. Ekstra. Prva dva razgovora, tako su bila 2 biznis modela, prva dva razgovora. Dok sam radio onako, bio je ponekad. Moram menjati stav o sebi, srce ne tu je uopšte u našem životu. Dalje, često imamo, kada radimo ovaj posao, hoćemo da utičemo neke druge ljude. Što danas je kolega Mirjetić rekao, ne možemo utičiti na druge ljude dok utičemo prvo na sami na sebe. Ovo što sam malo pre rekao o ovoj tehnici, primijenite je na terenu, pozovite vašeg direktnog savjetnika, pomozite mu da on tako uradi i vi ćete efekte ovog našeg posla. Noći ćete imati bolje rezultate. To je stav prema sagovorniku, na primjer. Dalje, ljudi često kažu, ja imam jedno određeno iskustvo, tako da je to tvoje opšte iskustvo zamena za znanje koje ovdje dobiješ. To što sam ja imao, ja sam imao iskustvo kako treba jedan posao raditi i niko mi nije rekao da se toga otarasi. Ja sam počeo da mišljam, Bogoljube, pa što radiš protiv sebe? Ti pređeš silni kilometre, maziš i paziš tog sagovornika, a tvoje dijete, na primjer, ne. Dalje, kad govorimo o ljudskoj prirodi, često nas povrede u našem poslu tako. Pa trebamo shvatiti da se oni ljudi kao i mi. Muž povredi ženu ili obrnuto, ne znam, prijatelj, prijatelj, tako dalje. Tako i u našem poslu. Ali sve što sam malo pre rekao, u promjeni našeg stava i u traženju odluke odmah od našeg sagovornika, mi ćemo skratiti taj deo povređivanja. Da se svesi toga će se ljudi tada manje povrediti. Izbjegavat ćete da vas je nevin telefon i da vam nije više dostupan. Imao sam neki dan razgovor sa mojim savjetnikom, kaže on meni, ja čovječe ne znam, imam konflikt sam sa sobom. Ja ne znam tačno šta hoću u životu. Ajmo da sednemo, da vidimo tvoje ciljeve, koliko imaš vremena, napravimo plan, kako radiš i tako dalje. Kad imaš konflikt sam sa sobom, kako možeš voditi druge ljude? Ovo što sam malo pre rekao, većina od vas ima problem da izbjegnete neplaćeno savjetovanje. Neplaćeno savjetovanje kada pustimo njega da on razmišlja i tako dalje. Koliko puta se desi, mu kažete pogledajte vi naš sajt, on i ne pogleda, tako? Dalje, evo jedan razgovor sa mojim saradnikom. Kad sam ga pitao zašto nemaš biznis model svaki mjesec, kaže, ne vjerujem ni sebi, ne vjerujem ni u SCNet, tako. I kažem, kako to ne vjeruješ u sebi u SCNet? Pa kaže, mnogi ljudi imaju isti problem, neće da ti kažu. Ja sad, ovako sam ga pitao, ovo možete zapisati. Kad bi te sada pozvao jedan čovjek i rekao vam, dobar dan, gospođo Iljo, čuo sam da vi radite SNN biznis, ja sam se dobro raspitao SNN-u, ja bih sa moje 2 sina, da uđem u biznis sa vama, i mi bih da uplatimo i za ženu i za 2 sina za mene, jedan porodični biznis model. Šta bi vi njemu onda rekli? Meni je sad rekao, opet bi imao nelagodu, što smatram, rekao mi je da je biznis model misli da je preskup za ljude. Da. A ako bi ti rekao čovjek ovu sljedeću rečenicu, mi smo se raspitali da je porodični biznis najbolji, jer to je najbolja investicija za našu porodicu, jer je, na primjer, potrošnja trajna kategorija i mi možemo, na primjer, imati veliki uspjeh, mi smo svjesni toga porodice, šta bi mu tada rekao? I šta bi mu tada rekli, ja? Njegov odgovor je bio ovako. Niko mi nije postavio takvo pitanje. To je unutrašnji stav i uverenje da je to preskupo, tebe koči da ideš napred. Zato što nemaš vjeru u sebe, nemaš vjeru ni u srce. Dalje, kad razgovaramo sa ljudima, kako mi razgovaramo s njima, da li mi njih pritiskamo da ostvare njihove ili naše ciljeve? Moram pronaći šta je to što ljude motiviše. Koji je to njihov lični cilj koji oni žele da ispune. Prvo da odmeti strahove i ovdje moramo biti stvarno vešti. To je taj stav rad na sebi. Također,
Znamo da svi žele bolje prihode. I u čemu je onda problem ako svi žele bolje prihode? Problem je zato što je to teško. A zašto je teško, kažu ljudi kod nas, da? Zato što nemaju lično uverenje da mogu da uspiju u ovom poslu. Jer se slažete o tome sa mnom? Također, mi teramo naše stanike, trče maraton sa povređenom nogom, a stanici jauču, tako, i kukaju kako ne mogu da naprave to, i hoće da promene stav prema srca, ne to, mi smo kupirani našim ličnim interesima. Mi moramo da radimo, što Nikola lepo danas objasnio, da gradimo tih 80% stava kod naših ljudi, i mi u dubini duše svi znamo da je srce sjajna poslovna ideja, da svakome to treba tako, a naš taj unutrašnji stav naskoči da to pokažemo ljudima. Stanici su izgubili svoj identitet i vrednost o samom sebi. Kad imate grupu koja vam ne piše neki promet, izgubili su vrednost o sebi i o svome ja i zato ne pišu promet. Džabe ih učite tehnikama prodaje. Džabe im pišete bilo šta, džabe im bilo koji seminar. Na ovome treba poraditi. Tako ćemo istrati zece i šume. Ako ljudima poradimo njihovim sahovima, na njihovim stavovima, da kada krenu na teren radu, da, ja sam srce ne stari, hoću da uspem, ta ćemo imati rezultate mnogo bolje. Pošto naši stanici sebe vide veoma nisko, to im je ogromna prepreka da napravi neki uspeh u našem poslu. Budite istani prema sebi i kažite koliko imate stanika koji su potonuli i koji ne veruju u sebi i u srce. Jel ih imate? Ovo ide prvo prst prema sebi, ali da. Prvo sam ja taj koji treba da se izignem iza toga, pa onda da njih vodimo tako. Znači moramo ljude raditi sa njima da jaču kao ličnosti i da postaju takvi profesionalci. Tada ćemo imati konstantan promet u ovom poslu. Od tehnika prodaje ovako, onako, nema ništa. Prvo što Nikola lepo objasnio, entuzijazam koji se stvara kada on zna kako će to raditi na terenu, a znači kada ima stav i svoj karakter koji će da prezentuje kada budiš ovaj posao da radi. Najveći problem je taj problem tog gubitka ličnog uverenja. Kada to podignemo kod ljudi, tada možemo da idemo svi zajedno napred. I kada ojačamo stav kod naših ljudi, e tada će on tehnike nove primati i moći će da primenjuje. Džami mi radimo na tehnikama, kad njegov stav slab, kad dođe sutra, pa jedan, tri reči progovori, nikoga ne čuje što on priča. Ima slabo to lično uverenje. Dalje, često imate stanike koji pišu svoj rokovnik, jer ima to možda zapisano neko od vas. Kaže, zvati u januaru, mora da priča sa ženom, mora malo da razmisli, pozovi posle praznika. Jer imate toga zapisano? Ja sam dao danas lek, a to je tražite odluku na prvom razgovoru. Prvo sebe iscenirajte, kako ćete to prezentovati, otklonite mu strahove i tražite odluku. 100% će vam se 50% povećati promet ako to radite. Ja vam govorim o svojoj ličnosti da se to meni desilo. To zahteva mnogo rada na sebi i ojačavanje naših stava, ne? I onda nećete imati ovo zapisano u seskama. Ovo su samo lažne stvari na papiru. Vaša lažna nada da će sad on odlučiti kad popriča sa ženom, žena će, ma naravno, nemoj dati 141.000, 280.000 odmah uplatio će, tako da kaže. Neće. Kao što sam i rekao, mi nemamo stav tamo gde zarađujemo za naš život, a imamo pogrešan stav, dobar stav na pogrešnom mestu za nas. I u našem poslu, kako imamo čast stav prema nekim nebitnim stvarima, tako trebamo da imamo i ovde. I kad to naše lično uverenje podignemo na viši nivo, tada će ovaj seminar imati neki veći značaj za vas. Dok ne podignete vaš nivo stava i uverenja gore i ne krenete prezentu, kao sam rekao, da tražite odluku, teško ćete ići brzim koracima napred. Niko od nas nema problem sa biznis modelom, nemamo problem ni s instruktorima, ni sa konkurencijom. Imamo svi problem sa ličnim uverenjem. Nek podne ruku ko se slaže sa mnom ovom. Ako želimo povećanje prometa,
Ako želimo promjene kadnih pozicija, i ako želimo da istremo drevča i šume, onda radite na ovim stvarima, jer ako podignete lično vrijeme na viši nivo, radite na vašem stavu sa vašim instruktorom, taj se početi da dolaze prave rezultati. Sve ostalo tehnike će doći same od sebe i naravno da vera u sebe čini čuda.